Mornar Roreče. Istorija se ponavlja. Čistim perem, laje se, radim ranje jer sam novca. Alo, Robe, brže ovamo, donesi garderobu. Reci gazda. Misliš da mogu da te čekam 100 godina, idem na specijalni bal, a ti marš nazad da čistiš. Kretenu jedan, ja imam pametnija posla, čeka me moja ljubav, moja oliva. Jebi ga, i cebi me ona iz serenja bez ikakve potrebe, koje ću sad, oliva baš super. Daj ovoj sad. Ja sam tvoj specijalni magični deda. Ja sam došao iz... Tvoj magični deda, čekaj, sad ću da nađem ovo što sam imao za tebe, sam čuo, vidi ovoj. Sad ću te pokažem na ovoj za teglu sa ajvarom, ovo ti je moj specijalni od zelena ajvar, znači urnebezgi zovemo. Ja ću ti od urnebeza da pravim auto. Sad ću da ti taj, ne možeš tako bre, kude si dobro? Čekaj da te uredim, čiri buć, čiri bać. Vidi sad klejbe, koje, hvati me na moj specijalni moj. I samo zapamti, kad dođeš do rive. Koje? O, da si ja na valko gospodar. Hvala. Ne mogu da verujem kako je dobra, jaj. Koliko sveta je došlo do mene. Sva se smaltosa. Šta? Nikad neću uspjeti da skinem krunu. Dozvolite, vaše visočanstvo, da vam pomognem sa krunom. Vidite, razumem se. Oko kruna dobro. Mladiću. Sad ću da je odnesem da vidim kako odlično mi pristaje. Pravi sam kralj. Pridošlica gospodina Roreče. Pa, dobro večer svima. Wow, kakav dasa. Šta? Moja kruna? Ti si taj, čekala sam dugo da dođeš. Šta za Rob da mi uzme princezu? Dođi ovamo ti, Robe, nazad u kuhinju da čistiš tamo. Ostavi ga, ti nemaš ništa s tim. Nemoj tako da se petljaš sa mnom, zato što ja ovdje odlučujem i ja sam ta koja ću izabrati svoga princa. Pristajem na sve borbe sa tobom, ajde da se takmičimo prvo u streljaštvu. Gledaj. Šta? Gledaj. Bravo, a sad ti... Pogađam u centar. Mogu ja to. Ja sam na selu to lako zovemo i kad navučemo ko na ciljanga išćuk. Lej! Šta? Kravice, jesi dobro, Sad je presi prušio svaku meru, izrokaću te, ludaku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Specijalno odličio za tebe. 10, Hrista. Icepi me, lej. Dingi, lingi, ling. Kako ti je, dođi se klopać.
Nećeš me nikad stići, nećeš me uhvatiti. Dođi Oliva, kod mene, ne veruj mi, mogu. bit će ti dobro sa mnom. Moram da se išmugnem, moram da Poreći ne zna šmugnem ništa o do njega. životu. Sa mnom ćeš duže. Šta je bre ovo? Oliva, Jo, lift, da. 251. Aaaa! Ovdje me nikada neće naći. Šta? Ne! šta? Dođi vamo. Jo, ne mogu Oliva, ništa vrati reći, se. stići će me u pomoć. Popaje! Popaje! Evo mi ga, juj, zelenko Opa. moj, dođi zeleniška vamo, još to volim kad je zeleno, njam, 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 njam. Najbolje, Dođi, samo jedan poljubac mi daj. A dobre, neću napastit zažaliti ćeš, sad posle, ću ću se biti spasiti kao sam. tamo od tebe, ljubim Eto, magarca, vidiš be. kako se ljubav probudila. Šta je ovo? Idite na poklonjen, zdrž! U našoj diskusiji, zaključni, društveno razumni šamar. Aj, šta se ovo desilo? Idete ga oceni i vidi sad, ne, idemo mi, la la la. Divno. Idete, čknem, oj, boć. Ne, ne, ne.